I pozdravljima, Max Droid ovdje i danas igramo World Tanks Blitz. Igramo sa KV2. Map ovaj kanal. Odigrat ću jedno ili dve, čisto nam pokažem kakav je tank. KV2 je tank toškaš, ima derp gun. I ako neko hoće da igra sa mnom, neka piše u komentarima. I neka uđe u klan XU2. Ili ako malo jači igrač, neka uđe u XU. Prvi klan. Ok, svi su otišli na stranu tamo. Kao jedan, a njega mogu šuti odvalim. Sada. Opa. I 630 sam skinuo. Što je super. Ok. Neko nas ne. Ok. Ono su stoji psila, ono izgleda malo pre promašio. To je pogodio je kuću. Imao sam sreće, nema jedno veoma jak top. Samo ne znam da je otišao KV1. Ništa nema mina. Sustoji psilona, ali mislim da će da pobedi. Da, fuck. Ok, nema veze. Pokušao sam da gubim, ali mi ćemo da idemo na KV1. A ipak će 5 vjerojatno da gubio. Ok, evo ga ovaj sustav. Opa, to. Ubili smo ga. I sad sam ospotovan, kao što vidite. Ova lampica kad se pojavi, to znači da su ospotovani. Ili ti da vas vide drugi neprijatelji. Ok. I još samo njihov KV1 ostao. I povedali smo. Imam sam 764 damage-a. Što je okej. Ajde odigrat ćemo još jedno, da vam pokažem čisto kakav je tank. I sada nismo u top tiru, ali u suštini to su mekani tankove, Štice, STM, Type 62, to su sve mekani tankove. Tako da ne moramo da se brinemo. Uzet ću golda. Pratit ću IS. Ok, svi se izgleda hrana. Samo stroje. Nemam zadnji motor, to jest imam samo onaj prvi. Uzeo sam sad kupolo i tek sad trebam idem na motor da uzmem. Ok, evo KV1S spotovanje. Ok. Još samo kad bi izašao, to bi bilo lepo. Tamo je našao. Znači može da izađe. Njega mogu i šuta da skinem skroz, pošto je... Jao, ne, slučajno sam. Nema veze.
veze. Ali ovo dugo punim. Eno ga našao tamo. Vidite, sada sam napunio, ja bih ga skinuo lagano. Zajebao sam se. Ok, evo ga. I moram čekati da mi se skupi nišom, pošto je veoma neprecizan tank. Jao, gusenicu. Od tolikog tanka ja sam baš gusenicu veze. Au, nema veze. Ovaj sve je mrtav, da. Tako da sam sam ostao, okej. I sada... Okej, KV-11 samo čekam da izađe. Kao ubit će ga Igor TZ. Stvari, ide mi ovdje. Ovo Igor TZ ne znam šta radi. Da, kao što sam i rekao. Zašto sam žurio opet? Jao. Nema veze, ono ga ste mail. Okej, ono KV-11 još tamo, ne pomera se. To, evo ga, ubili smo ga. I još je ostao špic. Koji je čak tamo. I ubit će ga AT-15. To je premium tank. I ubio ga, bravo. Još jedna pobjeda. I vidjeli smo kakav je tank, kakav je dvojka. I sam da im koliko smo imali damage-a. Mada mislim da sam imao veoma malo. Da, samo 422. I to je to bilo što se tiče epizode. Nadam se svidjelo. Ako jeste, stavite like, sub, share, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!